Život u službi Bogu i srpskom rodu, mudri pastir u vučije vreme, biće dobar zastupnik pred Bogom, život je posvetio borbi za Kosovo, to je naša sveta zemlja. Ovo su naslovi današnje štampe o kojima danas razgovaram sa Goranom Radenkovićem, profesorom bogoslovije Svetog Save. Dobro jutro, profesore. Hvala vam najlepše što ste ovog jutra naš gost i što govorite za Probudi se. Dobro jutro. I evo sad gledam upravo kako vernici širom Srbije reaguju na odlazak patrijarha. Ne znam da li ste ispratili, ali od juče, od kada je zvanično ta informacija, od juče ujutru dostupna svima nama, od kada znamo da je otišao patrijarh Irinej i na društvenim mrežama svi se opraštaju od patrijarha Irineja. Kako vi se evo posmatrate, kako ćete evo na prvom mestu vi pratiti tu za početak deceniju tokom koje je Irinej bio na čelu Srpske pravoslavne crkve? Hvala vam, jako je lepo pitanje, znate da pitanja su uvek mudra, odgovori mogu da budu stupidni, ali nešto što bih ja iz svog ugla rekao, ne zvanično, mislim to je ipak parcijalno, njegova svetost će se odlikovati pre svega svojom snagom za kompromisima, za ravnotežom, da praktično on je bio čovek ravnoteže i čovek koji je umeo da suprotnosti i antagonizme uopšte našeg društva, posebno i sekularizma i uopšte novih tendencija, ne da se okrene pored sebe i da sagleda stvarnost kakva jeste i da donese prave i mudre odluke. Danas na neki način bujaju ekstremizmi. Ipak njegova svetost je bio čovek mira, kompromisa i saradnje. Jedna harmonična ličnost u svakom slučaju. Ono što bih voleo da pomenem ovog jutra jeste sinoć se oglasio i najbolji teniser na svetu Novak Đoković. Posle pobede nad Nemcem Aleksandrom Zverevim govorio je o patrijarhu. Novak je rekao neka mu je laka zemlja i neka počiva u miru. Moje saučešće njegovoj porodici i svim vernicima. Imali smo nekoliko susreta. Imao sam čast da od njega primim orden Svetog Save. Stvarno je tužno što smo za manje od mesec dana izgubili dva toliko značajna čoveka. Amfilohija u Crnoj Gori i sada patrijarha. I zaista ovo je situacija, mnogi je porede sa situacijom tokom Drugog svetskog rata, da je poslednji put Srpska pravoslavna crkva u takvo teškoj situaciji bila upravo tada. Bez dve vrlo jake, specifične ličnosti smo ostali za vrlo kratak period. Nažalost, to je tačno. Doživjeli smo u našoj sveštenoj hijerarhiji dva zemljotresa i dve praznine, tako da kažem. Žrtve ove pandemije COVID-a. To je lepo jako i drago mi je. Novak Đoković počinje da biva simbol naše suverenosti, našeg nastupa pred svetom, našeg dijaloga sa svetom. Eto, što se tiče mislim da je naravno da je Srbija, da su veliki deo naroda i to mi je drago da su ožalošćeni. Pa negde u najtežim vremenima se i najčešće oslanjamo upravo na veru, a sada u tim teškim vremenima neko ko je na čelu Srpske pravoslavne crkve otišao i negde i razumljivo da su mnogi, da smo svi potrešeni time. Sad, kao neko ko već je godinama predao jednoj od najstarijih škola, 184 godine stara je bogoslovija Svetog Save, bili ste u prilici da upoznate mnoge crkvene velikodostojnike, da sa njima razgovarate, tako i preminulog patrijarha Irineja. Pa šta nam možete reći o njemu kao neko ko ga je poznavao, bio u prilici da sa njim razgovara? Po čemu ćete ga vi lično pamtiti? Kakav je utisak ostavljao na vas posle svakog razgovora? Pa njegovo preosveštenstvo, njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej je bio pre toga episkop Niški, a još pre toga je bio za monašanje od strane blaženopočivšeg patrijarha Germana, bio je i rektor bogoslovije u Prizrenu na Kosovu.
on je imao pedagoško iskustvo i profesorsko iskustvo, tako da je često bio u Svetom arhijerejskom sinodu zadužen za prosvetu. Obilazio je škole, razgovarao sa nama, imao je jedan, kako da kažem, konzervativniji onako odnos prema jedan blagi otklon prema liberalnoj teologiji, ali nije mu bilo strano moderna društvena kretanja. Razumeo je moderna društvena kretanja i bio je prosto ono što pobornik libero eklizija in libero stato, slobodna crkva u slobodnoj državi. Bio je čovek koji je često, ja to recimo, dođe do zbornice, pa onda kaže, eto, mi smo bili mladi, pa nije se nosila kravata, ja stavim nekad kravatu i kaže, to je dobro, znate. Ja kažem, vi mislite, svetosti, da kod Stojana Novakovića nema napretka bez konzervativnosti. Kako je konzervativnosti? A on kaže, upravo tako. Nema napretka jer kaže, znate, ja mislim da mi moramo, znate, vaš čas je i uopšte to što radite, ta edukacija je liturgija. Ono što je za mene kao arhijereja liturgija, to je za vas, bez obzira što učestvujete u liturgiji, ovo je samo produžetak liturgije. Jednostavno, to je vaša liturgija. I onda je navodio Viktora Igoa, koji je kada jedan od ljudi koji nije umeo, nije imao moć, možda nije bio ni pismen, ali je bio dobar žongler i zamonašio se u katoličkim krugovima i kaže, on je žonglirao, bio, najbolje to znao da radi. On je kad ceo samostan zaspi, silazio dole i pred ikonom Presvete Bogorodice žonglirao i nije umeo tako lepo da se moli kao što se to bratstvo molilo. Znate, on je prinosio ono što je najbolje znao. Znači, njegov svetost imao tu širinu i ogromno iskustvo. On je bio nekako tiho, nije bio negde od naših medija, štampe, nekako da se pisalo o njemu kao kandidatu za patrijarha. Znate, štampa zna nekada da potraži senzacionalizam, šta će se dogoditi, da ima, jel te, da... On je došao na patrijarhski presto, prosto nekako... izvole se Duhu Svetome i tako. Prosto je bio jedno iznenađenje. Baš sad tu hoću da vas iznenadim o tome da porazgovaramo, ali da kaže, morate da razumete da crkvom ne upravlja patrijarh, već sabor i sve važne odluke donose se saborno. Patrijarh jeste taj koji predsedava i potpisuje, ali ono što je suština zavisi od same crkve. To je rekao upravo patrijarh nekada, u tom trenutku vladika Niški Irinej, pre nego što je postao poglavar Srpske pravoslavne crkve. I naslov Blica danas je veliki čovek u teškim vremenima. Na prvom mestu bio je težak zadatak za patrijarha Irineja da na tom mestu nasledi patrijarha Pavla, a tek decenija koja je bila pred njim je bila i tekako teška. Vi ste poznavali i patrijarha Pavla. Kakav je njihov odnos bio i taj sam trenutak nakon patrijarha Pavla? Zaista ne bi bilo nikome lako da nasledi patrijarha Pavla na tom mestu poglavara. Da, njegova svetost, blaženopočivši patrijarh Pavle, je bio čovek koji je u teškim vremenima antagonizama i ratnih sukoba nije nikada izgovorio ni jednu rečenicu koja bi povredila bilo koju stranu u građanskom ratu. Da kažem, ne znam kakav je taj rat bio, u svakom slučaju, rat nije našto pozitivno. Mislim, taj njegov pacifizam, to će odlikovati i njegovu svetost patrijarha Irineja. Samo što će to biti, nešto što je njima zajedničko, to je pre svega njihova evanđelska delatnost, njihova kirigma, njihova propoved. Mi smo i razmišljali da izdamo ove knjigu propovedi i sabranih dela sa gospodinom, ličnim sekretarom, gospodinom Nakićem, dok sam je bio urednik Diseldorfskog glasnika, ali smo, ne znam, eto, tako je to bilo ostalo. I njegova svetost, patrijarh Pavle, je bio mirotvoran,
S druge strane, i njegova svetost, patrijarh Irinej, je bio čovek koji je i tekako te antagonizme, i ne samo u društvu, nego i antagonizme u samoj crkvi, umeo da izmiri, da izbalansira. Mi, na kraju krajeva, vrlo dobro stojimo sa Ruskom pravoslavnom crkvom i sa Vaseljenskom patrijaršijom, sa drugim pomesnim crkvama. U jednoj smo harmoniji. Pa mi smo baš prošle nedelje razgovarali, ja mislim da isto bilo, nedelja je bila, o odnosu patrijarha srpskog Irineja i pape Franciska. To je isto ono o čemu se govorilo posebno poslednjih nekoliko nedelja. Da, papa Francisko, rimski pontifeks, je imao jako lepo mišljenje. To nije prosto neki ideološki ekumenizam, nego je prosto priroda čoveka koji razgovara, koji smatra tu podelu jednom tragedijom. Znate, sve deobe su tragedija. Ne možemo da ih posmatramo kao nešto pozitivno u svakom slučaju. Jednostavno, mišljenje pape Franciska, a ipak je on iz Latinske Amerike, latinsko-američki duhovnici, sveštenici, su na neki način disidenti u odnosu na novi svetski poredak i globalizam koji nas zahvata. Sada, ono što treba da takođe istaknemo, da se prisetimo ovog jutra, jeste taj, i ajde ako mogu, vi me ispravite slobodno ako grešim, taj diplomatski moment u biografiji preminulog patrijarha Irineja dok nije postao patrijarh. Kažu da je čak 22 puta odlazio u Sjedinjene Američke Države kako bi ujedinio naše sveštenstvo na tom kontinentu. Jeste, to se dogodilo isto 1922. godine, zajedno sa njegovom svetošću patrijarhom Pavlom. Zajedno su radili na tom raskolu koji je nastupio, koji je nastao 1963. godine. Raskol u svakom slučaju nije dobar. Oni su radili na tom ujedinjenju, na dogovoru, da ponovo krenemo zajedno, da tu nema, da smo po tim okolnostima, da budemo, kako bi rekao Vladimir Solovjov, krilata ideologija, ne puzeća. Ne ideologija koja će se jediniti sa nekom postojećom politikom, hic et nunc. E sad, zamera se možda, ne znam da, ali on je zaista bio čovek koji je balansirao, koji je imao odnose sa državom, jedne simfonije, opet jedan mali, blagi otklon prema tome. Evo, što je nešto možda slično rekao je Vladimir Putin na novosti današnje, prenose i njegovu izjavu, kažu, jačao je jedinstvo pravoslavlja. Naslovna strana novosti je sa naslovom Mudri pastir u vučije vreme. A sigurno ćemo patrijarha Irineja pamtiti po hramu Svetoga Save. On će biti i prvi poglavar crkve koji će biti sahranjen u kripti Svetosavskog hrama na Vračaru. Pretpostavljam da se slažete da je to jedan možda od najvećih uspeha patrijarha. Ja mislim da je to jedan od najvećih njegovih uspeha i praktično on je bio i pored toga, pored te svoje duhovne dimenzije, bio praktičan čovek. Mi smo vrlo ubrzano, hram je počeo da se dovršava, da se gradi, i tako da je to praktično njegova kruna. Hram koji, ja ne znam, stoji nešto godine, kad su prve inicijative od prvo idejnog projekta Aleksandra de Roka, pa kasnije drugih uopšte pokušaja. I tu je naravno i njegova svetost patrijarh blaženo počivši German mnogo učinio, jer je pokrenuo taj neki točak oko gradnje hrama Svetog Save. Znate, ja se sećam kao mlad student Bogoslovskog fakulteta i istorije i filosofije, sećam se kako je to izgledalo. Znate, to je bio jedna ruina, eto tako prosto, gde se razmišljalo da se napravi neka garaža ili tako. Prosto je sada, taj hram dominira, on je jedna velika sinteza, on treba da bude sinteza svega onoga
što je srpski narod bio u prošlosti. Mogu da kažem da je Hram Svetog Save sada jedna snažna nacionalna poluga i hram okupljanja, hram koji treba da bude kao u onom filmu Pokajanje. Aftandil Maharadze igra, ali... Nisam baš možda najbolji sagovornik da vam pomognem. Kaže, pa ne, pita jednu bakicu, kaže, ali besmislene, kaže, je li ima hrama, kaže, besmislen je ovaj put i svaki grad u kome nema hrama. Znate, prosto je nešto što je svojstveno, što će sigurno krasiti i po čemu ćemo zapamtiti njegovu svetost patrijarha Irineja, to je velelepni hram na Vračaru. Ono o čemu želim još kratko govorimo, govorit ćemo i u nastavku emisije sa našim sagovornicima, kaže danas donosi tekst odlazak patrijarha. Između ostalo, kažu, njegova smrt stvorit će dodatnu neravnotežu u odnosu snaga u saboru Srpske pravoslavne crkve. I negde, profesore, pred početak ovog razgovora prokomentarisali smo da je ovo možda najneizvesniji trenutak kada govorimo o tome ko će biti 46. poglavar Srpske pravoslavne crkve. Da, pa on je 45. znate, od Joanikija 1346. godine, pa Joanikija drugog, pa onda sa svim tim istorijskim krstovima, polovima, prestajanjima patrijaršije, Pećke patrijaršije, pa onda seobama i svima onim što je nosilo srpski narod, pa sa obnovom patrijarhije 1920. godine, pa sa donošenjem ustava 1932. godine pravoslavne crkve, pa u kontinuitetu patrijarha Gavrila Dožića, pa njegovog zatočenja u logoru u Nemačkoj zajedno sa vladikom Nikolajem, pa onda kratke duhovne delatnosti i mučenika Varnave Nastića, patrijarha, pa patrijarha Germana, njegove svetosti patrijarha Pavla i sada episkopa, patrijarha njegove svetosti blaženo počivšeg patrijarha Irineja. To je jedan, kažem, kontinuitet i mi danas, eto, ostavlja nam u zavet slogu, jedinstvo, da nas to rukovodi, a mislim da će sabor arhijereja ili 1947. godinu dodati su izmenjen taj ustav i kasnije još dodato da isključivo arhijereji učestvuju. Nekada, znate, ako je to možda interesantno, ne znam, vi me sami upozorite. Ja vas ne upozorite, slobodno. Znate, na samoj Heruvitskoj pesmi u intronizaciju je izvršio, recimo, kad patrijarha Dimitrija, kada je obnovljena, kada je Kraljevina Jugoslavija stvorena, i svi Srbi su bili pod jednim krovom, i eparhije su bile pod jednim krovom, onda je došlo do... Kralj je ulazio posle heruvimske pesme u oltarski prostor, tamo gde su episkopi. Znači, kasnije je to bilo nemoguće, tako da se menio taj ustav i da je tu sada crkva odvojena od države. Mislim da je to dobro da crkva bude saradnik države i društva i da bude na korist državi i društvu, a da... A šta vi mislite, hoćemo li čekati 3 meseca, možda duže od 3 meseca, da izbora novog patrijarha? Pa ja ne znam iz mog Google, ja mislim da mi čekamo rešenje ove pandemije, znate. Mislim da ne postoje uslovi za... Mislim, to će znati arhijere, to će znati stručni štabovi i kompetentne ličnosti. Ali tako stoji u Ustavu pravoslavne crkve da se na upražnjeno mesto postavi najstariji, to je sada trenutno mitropolit Hrizostom Jević, Dobrobosanski, koji se našao tu u sinodu, kao i najstariji, on će sve do sabora biti
biti na čelu. Mjesto brustitelj, kako se to kaže. Hvala vam najlepše. Bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama ovog jutra. Bio je profesor Goran Denković, Bogoslovije Svetog Save. Hvala još jednom.